vidite, upravniče, ja ovu drugu tačku ne razumem. Ma šta sad vi hoćete, Ciganović? Pa u svetu biznisa mi smo poznati kao Balkan Promet i sad ne vidim razloga da se pokrštavamo. Ma o kakvom vi to biznisu govorite? Koji ste vi to biznis sklopili u posljednja 2 mjeseca? Dobro, nisam ja, je to važno. Za biznis uopšte nije važno, svejedno je da li se ja zovem Ciganović ili Panajotović. Tačno. Pera Panajotović ili Đoka Ciganović, potpuno je svejedno. Ali, kad biste se, na primjer, zvali Roy Rogers. To je sasvim druga priča, ako naravno vi razumete o čemu ja govorim. Pa sad da razumem, ne razumem baš. Možda sam ja glup, ali... Ako se parničite Majkoviću za suve kruške, onda se stvarno možete zvati i Milosav i Tiosav. Ali ako se otrujete zbog ljubavi, onda se morate zvati Romeo. Romeo. Izgleda sam stvarno glup. Ime prodaje robu, Majkoviću, ime. Kad kažete General Motors, puna su i usta i džepovi. Ali kad ja kažem u telefon, ovde Balkan Promet, odmah viču pogrešno i prekinu mi vezu. Pa prema tome, drugarice i drugovi, predlažem da se što pre oslobodimo ove kompromitujuće reči koja asocira na balkanske gudure, na rupe po putevima, na liftove koji ne rade, na vozove koji kasne. Ja hoću da kažem da predlažem da se zove Jugopromet i da pređemo na 3. tačku. Nikakav jugo, drugarice. Ni jugo, ni jug, ni juga, ni jugovina, niti išta slično. Ime mora da sija, da zveči, da navuče partnera da uđe ovamo.